da dakle, se odvoji žito od kukolja, da ljudi koji zaista traže informaciju, treba informacija na brži i lakši način dođe do nje, da organi vlasti transparentnije rade, I to jeste jedan od ciljeva strategije reforme javne uprave. Ovako poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti vidi u buduće okvire rada institucije na čijem je čelo od 2019. godine. A kakva je uloga poverenika danas? U ovom trenutku uloga poverenika nije beznačajna ali se svodi na ulogu jednog drugostepenog organa. Mi nismo u situaciji kao nezavisan državni organ da građanima obezbedimo informaciju, odnosno da je mi tražimo umesto njih. To je pod jedan. Pod dva, mi nismo u situaciji da kada građani traži neku informaciju od nekog ministarstva ili drugog organa javne vlasti i, mi, i žali se nama, Mi nismo u situaciji da, ako donesemo odluku po kojoj kažemo, kažemo da mora da se daje ta informacija, da to sprovedemo sada, da kažem prinutno, jer ne imamo takve alatke u rukama shodno slovu, sadašnjem slovu zakona. Broj žalbi u oblasti pristupa informacije od javnog značaja svake godine raste. Razlog može biti dvojak. Ja ne mogu da budem pametan sad da kažem koji od ova dva pretežniji. Jedan je da organi vlasti, i to će mnogi da zaključe, više skrivaju informacije pa samim tim dolazi do više žalbi. Drugi razlog može biti da je inače povećan broj zahteva za pristup informacijama, pa sledstveno tome povećani je broj žalbi, i da ovaj, građani imaju više poverenja u instituciju poverenika da ćemo im obezbediti pristup informaciji pa se zato više žale. Ja želim da verujem da je ovaj razlog drugi preovlađujući, a da li je to zaista nesto. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je u koordinaciji sa poverenikom počelo rad na nacrtu izmene i dopuna zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, a ministarka Marija Obradović je najavila ambiciozan plan da se ove izmene i dopune donesu u prvom kvartalu 2021. godine. Poverenik promene smatra neophodnim. U vreme kad je doneto je bio jedan najbolji zakon u svetu, prevaziđen je sad, treba da se dorađuje, prošlo je 15 godina, ali ali mislim da možemo da odradimo jednim kvalitetnim radom i da donesemo zakon koji će biti naopšto dobro biti. Očekujem da donese veće ostvarivanje prava koje je inače i ustavom proklamano prava na obaveštenost, lakše ostvarivanje prava, brži dolazak do informacija, veću proaktivnost organa vlasti, dakle sve s jedne strane, i onemogućavanje zloupotreba sa druge strane. Evropska unija pruža podršku nezavisnim institucijama od samog početka njihovog rada. Osim insistiranja na njihovoj punoj samostalnosti u odnosu na izvršnu vlast i obezbeđivanju adekvatnih kapaciteta za rad, Evropska unija u proteklih 16 godina konstantno pružala stručnu pomoć njihovom radu, oslanjajući se na iskustva dobre prakse u svojim zemljama. Takođe, Evropska unija je kroz program SIGMA pružala i stručnu podršku resornim ministarstvima za unapređenje pravnog okvira za njihov rad.